Ćao, dragi slušaoci. Kako ste? Nadam se da ste dobro i da se radujete proleću koje nam uskoro stiže. O čemu pričamo danas? Mart je mesec proleća i mesec u kome slavimo Dan žena. Takođe, u Srbiji postoji i manifestacija Mart, mesec srpskog jezika, kada se održavaju mnogi događaji vezani za srpski jezik i kada se bira najlepša reč prethodne godine. Dakle, uskoro ćemo saznati koja će reč pobediti i postati najlepša srpska reč za 2022. godinu. Međutim, danas želim da vam pričam malo o poklonima, jer su ove epizode mali pokloni za vas, a i za Dan žena, za 8. mart, žene u Srbiji obično dobijaju poklone. Pre neki dan sam gledala film La vita bugiarda degli adulti i dopala mi se rečenica Quando si va a casa della gente si bussa coi piedi. Kada se ide kod nekoga, kuca se nogama. Šta ovo znači? Znači da ne možemo da kucamo rukama jer u rukama imamo neki poklon, nešto što želimo da poklonimo ljudima koje posećujemo, kod kojih idemo. Ruke su nam zauzete. I onda sam se setila da ima dosta razlika u onome što se poklanja kod nas i u Italiji. Na primer, kada idemo kod nekoga, kada idemo u goste, mi obavezno nosimo nešto na poklon. Ako je u pitanju slava, nosimo kafu, vino, bombonjeru, to su lepo upakovane čokoladice, cveće ili nešto što će obradovati naše domaćine. Naravno, kada ljudi slave slavu, obično imaju mnogo gostiju, tako da ne mogu da otvore sve poklone i nemojte se čuditi ako niko ne pije vino koje ste doneli. Međutim, tako je i kada nije slava. Ako odnesete vino na poklon, domaćini će to vino ostaviti za neku narednu priliku. Mislim da je to velika razlika. Takođe, ako ste pozvani kod nekoga, ne morate ništa da nosite od hrane. Vaši domaćini će sve spremiti i možda će se čak malo uvrediti ako vi donesete desert. U stvari, neće im biti jasno zašto ste doneli hranu ako su oni vas pozvali na ručak ili na večeru. I još nešto, ako u kući ima dece, obično svako dete dobija čokoladu. U Srbiji su veoma popularne Milka čokolade i svako dete se raduje kada dobije baš tu čokoladu. Pre nekoliko meseci moj sin je slavio rođendan u Italiji i sećam se da se moja mama čudila zato što mu niko nije doneo čokoladu. Vidite kako su ove kulturološke razlike zanimljive. A šta se dešava za rođendan u Srbiji? Naravno, slavljenik dobija poklon. Ako je slavljenik dete, onda, pored glavnog poklona, dobija i čokoladu. A ako to dete ima braću ili sestre, verovatno će i oni dobiti čokolade. Šta mislite o ovome? Evo, sada nam se bliži 8. mart i trgovi i pijace u Srbiji će biti puni cveća i tradicionalnih ženskih poklona.
Žene će dobijati poklone, ali će takođe i poklanjati poklone drugim ženama. 8. mart je bio zaista važan praznik u komunizmu, tako da i sada žene dobijaju mali znak pažnje od poslodavca ili od sindikata. Međutim, mislim da učiteljice najviše vole 8. mart. One tada dobijaju poklone od svih đaka i sećam se kad sam bila mala, sve devojčice su želele da budu učiteljice da bi i one dobile mnogo poklona. U Italiji naravno to nije tako, ali sigurna sam da ima drugih prilika kada se nešto lepo poklanja. Kakav je slučaj u tvojoj regiji? Pozdravljam vas i želim vam da dobijete neki lep poklončić, neki poklon u vidu lepe reči, lepog gesta, ali zašto da ne i jednu ukusnu Milka čokoladu. Pozdrav ljudi! Ćao!